folija. Muževi foliraju žene koje varaju. Žene foliraju muževe koje varaju. Deca foliraju roditelje, pa ovi dolaze u školu da se za njih svađaju. Ne proverava čak da li je to istina, čoveče, što mi dete priča. Pa naravno da će dete da laže. Ko u onoj, dobro, u tesnoj koži nalaže, kad ovaj sin kaže, razini hoće da te vidi. Što hoće mene da vidi? Pa rekao je da se mene nagledao, sad hoće da vidi tebe. Ovi, svi se foliramo, čovječe. Dođemo do nekih doktorskih diploma i sad se foliramo, mi smo kao neki stručnjaci, pa se zaposlimo preko veze na univerzitetu, pa nas štiti autonomija univerziteta, pa mi smo po Bogu profesori univerziteta. Niko ne gleda rezultate u ovoj zemlji, čovječe. U ovoj zemlji se sve, živi se od reči, a ne od dela. Niko ti ne traži delo, čoveč, ako si ti, evo, doktorirao i postao profesor, niko se ne pita, čekaj da vidimo njegovo delo, na osnovu čega je on profesor? Na osnovu doktorske diplome? Nije. Ne možeš da budeš profesor na osnovu doktorske diplome. Ti si kandidat za profesor na osnovu. Da ima gde je rezultat? Nema rezultata. No, evo, s njim napolje. Znaš se da može da sedi stručnjak, a gde stoji, sedi diletant? Ne zna li se sedi u kafani i kod kuće? I nigde više. Ali u kontekstu kafane on nije neznalica, nego je mušterija koji možda pije i jede koliko ima para, jo. I da će ga izbaciti konobari napolje. Pa čekaj, je li tako? Fajrant? Bata. A ima i fajrant. Ajde, ljudi, dosta se sedali, aj sad, jel, koji je slavi. Ali Srbin ne zna za granicu. Važno je da on ne zna za granicu, kad treba da se lumpuje, jel da, i da se raspojasano radi, deluje. A i te kako zna za granicu kad treba da radi. E, zato nema dela. Sad sam malo zašao u temu koja, ja, nas, naravno, to je naša hronična tema, ali koja odstupa od pitanja, samo završim ovim. Po meni. Dobrica Ćosić ima u svojim romanima dva, ima mnogo on likova dobrih, ali dva posebna lika koja se ističu. Jedan je Vukašin Katić iz Vremena smrti, koji je studija završio napolju i koji dolazi u Srbiju i hoće Srbiju da reformiše. Kraj 19. početak 20. veka, ulazi u politiku, hoće da reformiše Srbiju, ali je došao glave prepunih tih zapadnih ideja i ono što je video na zapadu. I pati što Srbija nije takva. Ko Svetozar Marković, koji hoće revoluciju, u 1888. kada Srbija gradi tek železničku prugu Beograd-Niš. I nema radnika uopšte. A drži se marksizma, vlast radničke klase i hoće revoluciju. Što će jedna budaletina, koji nije bio u stanju kao državni stipendista završi fakultet, nego i išao na sedeljke Hohštaplera Bakunjina, koji je bio aristokrata i imao robove kod kuće, čovječe. I sad on postao neki levičar. Levica je Srbiju upropastila. Levica. To je, koja je došla s komunistama i dan danas imamo te tragove. Drugi lik, oslikan tipičan srpski intelektualac. Svakom času. Nije to bilo teško raditi. To je Ivan Katić, isto iz Vremena smrti i ovih kasnijih, pošto on mlađi, pa on ide do Drugog svjetskog rata i posle. Ivan završava filozofiju, zapravo slavio se isto na fakultetu, kao profesor, odnosno docent. I pazi, i najavljuje da piše knjigu o Kantu. Godine prolaze, pitaju ljudi šta je s knjigom. Nema knjige. Ali on piše knjigu o Kantu. Došao je drugi rat. Nema knjige. I na kraju ga vreme pregazi i nema knjige uopšte, ali je nesposoban da završi. S druge strane, pazi, potpuno ponavljanje te fabule. Rajko Grlić i film Bravo majstor. Samo što je tamo kompozitor koji komponuje neviđeno delo, koga nema, godine prolaze. Pazi, na kontu tog obećanja i zato što se oženio političkom ćerkom, njega biraju za predsjednika tog udruženja kompozitora Hrvatske. Nema nigde dela. Ali on je ime da niko ne sme da pita. Čekaj, gde je njegovo delo? Jer delo dolazi. Sve živo je pokupio,
A onda povremeno, znaš, već godine prolazi, kao, je li, pa šta je? A on kaže, radim na tome. Pa kako, što toliko? Ma to je sad nešto sasvim drugo. I na kraju nema ništa. Na kraju nešto krpi, pa što je poznat, njemu dolaze svi, znaš, ono, svoje komade da on prokomentariše. Dolazi i rock bendovi, donese trake. Šta će onda kaže? On kaže, momci, loše, ovo nije ovo ništa. Ne vredi, nemojte to nigde uzimati, nek ostanete ovdje kod mene. Da bi na kraju krpio od svega toga, jer nema ništa. I sad, pazi, koncert. I to se izvodi. Ovi njegove kolege koji završe kod mene s njim, su ostali svi. Pazi, kolega, kaže, pa ovo je moj violinski komad. On je violinac. Pa ovo je moje majkulimo njegovu. Ali sad je drugi predsjednik, znaš, koji ga zove i kaže, Fichter, a zašto? Pošto su svi učestvovali u njegovom uzdizanju. Kaže, pa svi ćemo pasti ako padne. Međutim, on, koji glumi Rade Šerbilja, puca na sceni psihički i odlazi u aut jer shvata da je sve vreme lagao i više ne može da izdrži. Eto ti je naš intelektualac. Imamo ih ko pleme, ali su bili sposobni da se pokažu samo u rušenju države. Zašto? Prvo zato što su neodgovorni, a drugo zato što su od marksizma naučili da državu i treba rušiti. A što da ne? Čekaj, pa država je organ ugnjetavanja. Mi smo svi ugnjetavani, maltretirani od strane države. Mada ne primećujemo to, ali nema veze, baš mi se kaže. A jeste čuli, evo vi ste, profesore, sigurno čuli ovo što se desilo u Dubrovniku prošle godine i ove godine. Dinko Gruhonjić i prošle godine, ako se ne varam, i ove godine ova... Evo vidiš, da. Ana Lalić. Da, ovaj, da imam, da mi živimo u ozbiljnoj državi. Sa ozbiljnom inteligencijom. To bi onako prošlo. Kao jedan sporedan događaj. Pošto živimo u patološkom stanju. Pošto države nema, tako reći. A pošto nam je inteligencija, ubi Bože, onda imamo aferu. U kojoj imamo neviđenu bruku. Dotični lik nije problematičan samo zbog te izjave Dubrovniku. Kad on 30 godina sve najgore piše o Srbiji i Srbima. Ja sam rekao nedavno za one koji ga brane, tražio bi od njih na pola strane da napišu bilo šta, primjer govora mržnje koji bi oni osudili. Hajde, evo. Kao što je uradio Roosevelt, znači ono kad je bila ekonomska kriza 29. pozvao je najznačajniji američki ekonomist. Svaki je dobio list papira i olovku. I rekao je, gospodo, ja ću sad izađem. Imate pola sata da napišete rešenje izlaza iz krize. Izaš. S pola sata došao. Uzeo. Opet izaš. To pregleda. Vraća se. Kaže, gospoda, slobodni ste. Ovaj ekonomista Friedman koji veš. Da. Kaže, vi ostanite. Ne, s njima ne razgovara. Slobodni ste. Vi, gospodine, ostanite. Znaš zašto? Napisao je program na pola strane u 9 tačaka. Naš intelektualan zadan mudro je naširoko, ne zna da praktično formuliše stvari. Nisu samo takvi naši. Evropa je puna takvih. Jer kad pitaš šta je keš vrednost nečega, gotovinska vrednost, napiši mi to. Evo, ja sam završio knjigu koja ide na zapadno tržište o Heideggeru kao najveći filozof u Evropi. Da pokazujem da je nedoučeni, priučeni filozof. A šta to izaziva kod svih, šta će izazvati konsternaciju? Ali ja sam postavio pitanje, šta je njegova gotovinska vrednost? Pazi, citiran je više od Aristotela i Hegela zajedno. Odnosno, i Platona. Nema knjige da kaže, evo, njegova dostignuća. Zašto je najveći? Evo vam zašto je najveći. 1, 2, 3, 4, 5. Nema. Ali svi gustaju da je najveći. A ja koji sam postavio pitanje, daj da vidimo kakav je uopšte. Kaže, evo vam po tačkama, da je diletant. Šta ćemo sad? Ali nema kod nas te prakse, a nema i ni u Evropi. Kod Amerikanaca ima tog pragmatizma. To je vredna pragmatička dimenzija.
Ameriku moramo da razlikamo kao svaku zemlju. Jedno je njihova vlast i administracija. A drugo je narod, država, baš kao država. Upravo su oni koji su govorili, ma nije važno kakav je Biden. Sad kažete da je senilom, pa vidimo svim da je senilom. A znate zašto nije važno? Zato što je sistem toliko jak da sistem vlada. Nije važno tu pojedinac. Da, i da on, da njega sklone, to bi, ne bi se urušilo, da. Kad kaže ono Trump, Trump, ne može Trump mnogo da se razlikuje od Bidena, jer je sistem jači od njega. A na kraju kraja bio je na vlasti, pa smo videli. Jo. Znači, američki predsjednik u stvari u principu je nevažan da li će biti demokrat ili republikanac. Oni imaju sistem koji vlada. E sad, taj sistem je ugrožen od strane duboke države, to je tačno. Ali duboke države, a ne ono koji zapravo. Jer ko spada u duboku državu, to niko ne zna pouzdano. Mi možemo da nabrajemo neke pripadnike, ali mi ne znamo ko je tu još. Zato je tajna. Elem. Dakle, ovako, bazi. Zato što imamo tu podršku, njemu se daje podrška, to je kao mišljenje, to nije govor mržnje. Kaže, ajde nam... Ali se cepa srpska zastava. Rekao bi, napišite, molim vas, evo na pola strane, šta je govor mržnje, to je jedno. Drugo, evo vam tekst, da li ćete reći da je to govor mržnje, a dao bi im tekst Gruhonjića, od pre 2, 3, 5, 10 godina, da bi umjesto Srbi stavio, na primjer, Jevreji ili Hrvati, Nemci, koga hoćeš, kad on kaže ovako, na primjer, Srbi su ljudi koji imaju sve kraće noge, imaju niska čela, imaju neandertalske glave maltene, mislim, nije to rekao doslovno, ali neke glave čudne, i njihova deca rastu u želji da nastave klanje koje su počeli njihovi roditelji. To je mnogo teže nego ovo ja se zovem Dinko. Pa prvo sa tim stvarima oko Jasenovca nema šale. Pazi, kako možeš da se šališ na te teme, pobogu, to znači da si kretenčina. Pazi, kao što je Kesić rekao, ja sam za dom spreman. Prvo je rekao, ja idem u Zagreb, nastupit ću u domu tamo, neko kako se zove, i onda kaže, ja sam za dom spreman. Pa znači da majmun ne shvata neke stvari postoji s kojima nema šale. Jednostavno nema. A zamisli sada da uradi sada neki Jevrejin u Tel Avivu, da se pojavi na televiziji i da kaže, je imao lepo ime Rudolf kao Rudolf Hess. Šta bi bilo s njim? A profesor univerziteta? Pa tu ne bi bilo razgovor, on bi bio izbačen. Ovdje se zaboravlja jedna stvar. Država je osnivač univerziteta. I na kraju se država pita ko će tamo da sedi i da radi. A za stvari koje nemaju veze sa autonomijom. Dakle, dodatna stvar. Ovi koji daju podršku su se izbrukali u svom bezobrazluku da oni izgleda ne znaju da razgraniče šta spada u autonomiju univerziteta i autonomiju profesora, a šta spada u autonomiju građanina koji može isto to da priča, ali mora da snosi sankciju. Dajde mi se da kažemo onako tolerantno, ma da to ozbiljan čovjek neće sebi dozvoliti, pa imamo pravo da priča te gadosti. To nisu budalaštine, to su gadosti. Ali onda mora trpiti sankciju. Kao što bi trpio svako od nas trojice ovde, da izađe danas i da kaže, na primer, ne podnosim pa sad bilo koji narod, zato što imaju pećinske glave, i zato što zna se po tradiciji kolju one sa kojima se ne slažu. Pazi, ovo je državno-nacionalna bruka. Prvo, dajde idemo po redu. Što filozofski fakultet ćuti, a studenti se bune. Pobunila se grupa studenta. Nigde nema profesora i uprave fakulteta do pre neki dan. Sad se tu svađa ova dekanica što nije pozvana kada je došao rektor. Nema reakcije na skidanje zastave i gužvanje. Kao što nije bilo reakcije onom pozorišnom komadu, kada sam ja reagovao mogli kod vas, pre nekoliko godina, kada srpsku zastavu guraju bure sa krvnjem, jel? I gaz. Nema reakcije. Kaže, gde je zaštitnik građana? Nas da zaštiti. I ona frajla koja je zaštitnica građana. Koja je brani u Srbiji svakog sem Srba. I to samo potvrđuje ono što sam ja godinama govorio u ovim emisijama,
da se u Srbiji samo Srbi nezaštićeni. I da možeš da laješ protiv Srba što god hoćeš. Evo, to je dokaz.